Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Park prirode Stara planina je jedan od najlepših delova naše zemlje, gde planinske reke sa svojim brzacima i vodopadima obrazuju pravu simfoniju za sva čula. Ovde su, pre više od 15 godina, obnovom nekoliko oronulih kuća na dedovini, svoju seosku turističku bajku započeli pioniri seoskog turizma ovog kraja, domaćini Dragan i Suzana Igić. Imali smo zadovoljstvo da ih posetimo, a vama predstavimo još jedan dragulj ruralne turističke ponude Stare planine i istočne Srbije. Vaše je samo da uživate. Za one koji dolaze iz Beograda, do domaćinstva Vila Igić i sela Rsovci najbrže se stiže autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pirot-Zapad. Dalje pratite oznaku za centar Pirota da bi na prvom kružnom toku izašli kod putokaza za selo Dojkinci. Odatle vas čeka još 22 km pitoresknog ulaska u Nacionalni park Stara planina i selo Rsovci, gde ubrzo, s leve strane puta, na označenoj kapiji, stižete na današnje odredište. Ulazimo u Rsovce. Evo je prodavnica. Trebalo bi ovde negde da bude... A, evo je. Vila Igić. Vidi, vidi, domaćin nas već čeka ispred kapije. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Domaćinstvo Igić. Jeste. Vi ste Dragan. Ja sam Dragan, a vi ste? Lepše od Pariza. Lepše od Pariza, izvolite. Samo da parkiram. Ajde, dođite. O, koga to vidimo? Koga to vidimo? Vidimo našu domaćicu, Suzanu. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli u ovoj sunčanoj bašti u srcu Stare planine. Velika nam je čast što smo kod pionira seoskog turizma ovog kraja, porodice Igić. Sa nama su Dragan i Suzana. Tako je, tako je. Koliko dugo se bavite ovim poslom? Pa mi jedno 15 godina kako se bavimo ovim seoskim turizmom. Samo toliko? Samo toliko. Ajde, nadamo se biti još. Nego šta, ovi objekti su vaša dedovina. Jeste, ovde objekti su od dede, pa smo to nasledili i onda sam ja sve to preuredio uz pomoć supruge i porodice. A kada dođu gosti, čeka ih ovo posluženje. Tako je. Evo, izvolite, poslužite se. Hvala. U znak dobrodošlice. Da krenemo od pogače. Može. Takav je red. Tako je. Suzana, vaših ruku dela. Jeste, izvolite, probajte. Glavna i odgovorna. Al se žuti kao ovo sunce. Žao mi je da pokvarim. Nema. Izvolite. Prava domaća. Jeste. Može da se jede bez ičega. Da. Da li ja to vidim šljive? Nije, to je slatko od smoka. Slabo vidim. Da, prošle godine su nam rodile malo više, pa onda sad... Morska klima. Jeste, klima se promenila. Evo, izvolite. Obožavam smokve. Vi ste i ovo pravili. Da. Da zahvatim jednu poveću. Slobodno, slobodno. Vrh vrhova. I moj proizvod rakica za dobrodošlicu. Tu je rakica travarica. Opa, šta sve ima unutra? Evo, izvolite, ima 27 vrsta trava.
Toliko. Da, da. I svaka je lekovita. I to je, znači, samo za dušu. Evo, izvolite, živjeli. Ja ne bih znao ni da nabrojim toliko bilja. Sad će samo da se pojave. Živeli. Au, vinula me do kosmosa. Kosmos, tako je. Da, da. Kako ste ovo napravili? Zbog toga je i jagnjići su kod nas dobri, zato što pasu ovakvu travu koju stavljamo u rakiju. U njoj je neka magija. Zato vam se gosti i vraćaju. Jeste. Danas nas čekaju neviđene lepote ovog kraja i vašeg domaćinstva i gastronomije, s obzirom na to da imate i ugostiteljski deo. Tako je. Kako bismo sve stigli, predlažem da krenemo u smeštaj. Može, može. Pa, da krenemo. Ajde, izvolite. Domaćine, u prostranom dvorištu imamo dve smeštajne jedinice. Tako je, to su dve jedinice, znači ovo je jedna brnara koja ima dve sobe odvojene, znači sa kupatilom i to su dvokrevetne, svaka ima svoju terasicu. Onda imamo smeštajnu jedinicu tu gore na spratu, imamo dve sobe veći i jedna manja koje koristimo znači za porodična druženja. Ovo je zapravo renovirana kuća. Jeste, to je stara kuća, znači ona je sa blatom napravljena. Evo vidjet ćete gore sad da je u njoj hladno, kad je napolju toplo ili obrnuto. Kad je napolju toplo, unutra je hladno. Hajde da se uverimo u to. Evo, izvolite. Kao što ste rekli, kao da radi klima. Jeste. Ovo je lepše od bilo koje slike. To je Pirotski vez. Jeste, ovo je Pirotski rad, to je moja majka Tkala, ona ima 85 godina, evo tu je dole. To su njeni radovi, imamo u svaku sobu po jedan njen rad. Inače, ovo je soba znači, dvokrevetna sa bračnim krevetom, tu imamo znači, i jedan pomoćni ležaj. Baš je prozračno, milina za boravak. To je napravljena kuća od blata koja je dosta izolovana sa tim prirodnim materijalom. Sjajno ste iskoristili ovo drvo. Da, to je drvo, to je od vinove loze. Ja sam našao taj deo pa sam napravio jedan luster. Ovdje imamo znači, jedno kupatilo. Baš ste ga skockali. Za savremene goste. Pa za moderne. Svi kad dođu kažu ovo je predivno. A nisu se nadali da će biti tako. Da pogledamo i drugu sobu. Ovdje znači imamo jednu manju sobu. Isto sa bračnim krevetom, da. I ovdje na zidu imamo, znači to su đulovi, rad đulovi, tamo su bile neke kornjače. Imamo i dole još jedan. Mnogo su lepi. I to utiče na izolaciju prostora. To je ipak prirodni materijal, vuna je. Morala je i tehnologija da se ubaci. Pa mora, sad ljudi traže malo više televiziju, manje više televiziju nego traže internet. Znači kuća ima internet, Wi-Fi je slobodan, tako da za goste moramo da radimo sve. Da pređemo i u treći prostor. Evo, treći prostor, znači ovdje imamo još jedno kupatilo. Još jedno kupatilo za ove dve sobe. Doplivale ribice. Ribice, da. Kad plivaju, dok se kupaju. Higijena na prvom mestu. Tako, to je najbitnije. Ovdje isto imamo dvokrevetnu sobu sa dva pomoćna ležaja koji tu znači možda bude četvoročlana porodica. Bračni par, spajamo krevete kad bude i to je to. I na zidu uspomene. Tu mi je deda, baba, stričevi, strine, ovdje je moj otac isto. Njih 7 su rođeni u ovoj kući ovdje. Bilo je siromašno vreme, ali su se deca rađala puno. Kamo sreće da je sad tako. Tako je. Koliko vam znači što posjedujete umetničko delo kao što je ovaj vez? Pa meni znači mnogo što je to moja majka radila. Ona ga je tkala možda 2 pa i 3 godine. Zato su oni skupi, dosta vremena treba, tu nema neki šablon, nego to sve se radi iz glave. Ja imam sreće da je moja majka bila tkalja. Što kažu, ima neka tajna veza sa precima. Tako je, tako je. Kako ste originalno uklopili ove ploče? Od čega su iskorišćene? Pa da, te ploče su ranije bile na krovovima kuća. Međutim, pošto su to stari objekti, počele su kuće da se urušavaju i onda sam ja iskoristio, uzeo sam te ploče i napravio sam ovdje staze. A one nas vode do Brvnare. Ajde, ovo je naši Brvnar koja je druga jedinica. Želim ovakav plakar. Ovaj plakar, ormar je bio u sobi, pa sam teo da ga bacim, ali sam se sjetio, pa sam ovdje ubacio frižider i indukcijski rešo. Taman da se skuva čaj ili kafica. I ljudi koji tu stanu rano,
oni sami sebi kuvaju kafu. I dila. I dila. Znači ovde imaju klupe, terasa, da, jedna i druga soba imaju terasice. Ovde je jedna soba. Znači brnaru sam napravio ovde. Ovo je dvokrevetna soba i tu ima jedan pomoćni ležaj, tako da mogu i troje ovde. Ovde imamo, znači, kupatilo. Smaragdno. Spakovano cakum pakum. Da, tako je. Mi zimi ovde radimo, imamo grejanje ovde, ove mermene radijatore koji radi na struju. I pokrije ceo prostor. Pokrije ovo, da, jako je to, a tamo u kući imamo parno grejanje. Ovde ste zidove ukrasili goblenima. Gobleni, to je moja supruga vezla. A grede daju rustičan šmek. Pa sve sam radio, znači, u nekom etnom stilu, da vam kažem. Imamo, znači, još jednu jedinicu. Da je pogledam. Pa da pogledate nju. Belina i prirodna klima. Klima svuda radi. Baš je lepo. Da, ovo je dvokrevetna, sad je bila trokrevetna. Svaka soba ima svoje kupatilo. I da primetim da se u staroj kući nalazi ovako kvalitetno kupatilo. Domaćine Dragane, napravili ste pravi etno kutak okružen zelenilom. Kakve su cene? Ovako, što se tiče cene, smešta je 1500 dinara je po osobi. Tu je uključena i boravišna taksa. Znači, to je onda opet manje od 1500 dinara. Što se tiče dece, znači, deca do 5 godina ne plaćaju ništa. Svaka čast. Pa mora, znači, mladi naraštaji mora da imaju neko privilegiju i kod nas. Na deca do 18 godina, znači, plaćaju 50%. Velikodušno. A u slučaju dužeg boravka? Ako je više od 3-4 dana, znači, opet spustamo cenu i smeštaja. Drugo, mi, znači, u smeštaju nudimo, znači, nudimo i hranu. Kod nas doručak je 400 dinara, ručak je 800 dinara, večera je 600 dinara. I opet, kajem, dogovaramo se sa gostima i sa mojom suprugom koja sprema hranu. Ako neko nešto ne jede, onda spremamo drugo nešto, tako da budu svi zadovoljni. Imate televiziju i internet. Da, da. Radite tokom cele godine i nema zime jer se dobro greje. Nema zime dok ima struje. Radite već deceniju i po. Ko vam najviše dolazi? Pa kod nas, da vam kažem, znači dolaze od 7 do 77 godina. I mladi i stari. Drago mi je da svake godine sve više dolaze ljudi porodično. Znači to ranije nije bilo. Prvo su nam dolazili samo planinari, pa onda samo dolazili penzioneri. Sad dolaze naši porodično, mladi ljudi, što mi je veoma drago da i oni uče svoju decu o prirodnim lepotama. Sigurno su neka od deca i potekla odavde. Vi kao da znate, kao da ste, znači imamo jednog dečaka koji je ovde stvoren, sad je 4. godinu i evo njegova porodica je dolazila njih 2, 3, sad dolazi njih 15. Ta porodica okuplja i to će biti tradicija njihova, tako da evo već 2 godine dolaze tu. Nek su živi i zdravi. Tako, i nadamo se da će biti još dece. Domaćine, ulazimo u pravu staroplaninsku konobicu. Tako je, gosti tu obeduju. Prva solucija je bila da budu ovde gosti, ali kako se povećava broj gostiju, onda smo povećali malo i ovaj kapacitet. Da vidimo i drugi deo. Znači, ovo je malo manji, ali ovde nam je šank. Ovde je malo za ozbiljnije mlađe goste. Ostavljena je autentična građa. Građa je, to je stara, znači ovo je bila plevnja nekada. Ovde su bile ovce, a tamo su bile krave gde je kuhinja, ja sam to preradio. Od čega je? Tu je od blata, znači blata, kamenje malo i tako da je to drži hladovinu. Da, evo, ovo im je slobodno, mogu da puštaju muziku, da uživaju, popiju neko piće, šalimo se, pevamo, a obično svaka grupa uveče završi sa muzikom. Da vidimo gde supruga sprema specijalitete. Supruga tamo radi, znači, u njenom delu. Suzana, pa vi pravite punjene paprike. Da, punjene paprike sa juneće meso i svinjsko meso. Ovo su naše domaće iz Pirota paprike. Nisu iz Leskovaca, mi kupujemo, sušimo i na kraju punimo papriku. A ima i? I pita sa sirom i sa zeljem. Sa zeljem? Da. Mlado zelje. Jeste. Pa da li može bolje? Može, što da ne. Hoćete da pristavite punjene paprike? Evo sad ćemo. Već ih čeka društvo. Da, evo. Kako je zamirisalo. Jedva čekam da probam.
Važi. Dragane, vaši gosti, ljubitelji pastrmke, mogu naći u ovom ribnjaku nadomak vašeg domaćinstva jednu od najboljih u regionu. Voda je veoma čista, direktno ide iz izvora. Puno je kiseonika, tako da je pastrmka ovde fenomenalna. Saznaćemo uskoro kakvog je ukusa. Tako je. Da kažemo i kako se zove ribnjak. Ribnjak Vrelo, znači na Staroj planini. Trezor zdravlja Stare planine nalazi se na ovom malom prostoru kod Igića. Tu na malom prostoru, tako je. Šta sve imate? Znači imamo dosta čajeva, imamo tinktura, imamo ulje, imamo livatski i barenov med koji je odavde sa Stare planine. Ovo bilje je znači sakupljeno ovde kod nas. To vi pravite? To radim uvijek kod moje supruge. Znači on je glavni travar, njega svi znaju Mile i njegove trave prodajemo, ali idu baš dosta, puno se prodaju. Šta biste još izdvojili? Pa evo imamo na primjer rtanski čaj. Znači rtanski čaj, on je, da. On i ovde raste. Tu raste, tako je. I on je za lečenje organa, znači za varenje, disanje. Znači imamo plutnjak, imamo beli pelin, plutnji čaj, kopriva. Koje tinkture imate? A tinkture imamo znači kaliope, imamo kalioperi. Tu ima razne, ima otodovka, imamo kalioper, onda imamo kantarionovo ulje i sremuš. Sremuš. Da, sremuš tinkture. On je za imunitet. On je za imunitet, ali čiste krvne sudove. Ja najviše koristim travaricu. Eliksir. Ovde ima 25 vrsta trava koje se koriste za pravljenje rakije od ovog bilja. Ovo jedno je znači za 10 litara rakije. Opa! Da li su to one pastrmke što smo upecali u ribnjaku? Jeste. Porcijaši pravi. Jeste, da. Uvaljali ste ih u nešto? U brašno, kukuruzno. To je talandara. Da, talandara. I na jaku vatru, a tu je i suprug da pomogne. Tu je glavni odgovorni. Tu je suprug da doda malo vatre da bude jače. Evo. Inače prži se u svinjskoj masti. Bolje na masti. Jeste, zato što je pastrmka malo postna riba, onda znači bacimo svinjsku masti i onda dobije i boju i ukus i sve. Ali za mirisaše lepo. Jeste, još sad ide voda na usta. I ko ne jede ribu, može jede. Ima da projede. Jedva čekam ručak. Jedva čekamo da je probamo. Evo da vidimo šta smo i dokle smo stigli. Šta je to? Za ovaj moj krematorijum. Od Topalovića? Da. Deda Pantelija je tu. Šta je unutra? Ovde je jagnjetina i imamo svinjski but. To je nešto između sača i ražnja. Jeste, ali ovo je bolje. Bude meko i sošnije. Koliko se već peče? Pa bilo je jedno sat vremena, ali mora još 2 sata. Hoćemo li dočekati? Nadam se. Da li je jagnje staroplaninsko? Jeste staroplaninsko. Nema lepše. Zatvarajte da ga ne produva promaja. Stara planina je sama po sebi bajka, a kada tome dodate domaćinstvo Vila Igić, onda nastaje magija koju ne smete da propustite. Brzo pribeležite ove informacije i pravac kod naših domaćina. Domaćine, gostima je čitavo dvorište Igića na raspolaganju. Tako je. Ovde mogu da uživaju na nekoliko mesta. Ovde imamo znači seoska kola koja smo pripravili da bude sto, za ručavanje, pa dosta ljudi tu sede, popiju kaficu, uživaju. Onda imamo jednu ljuljašku ovde za ljuljanje, za decu neki tobogančić. Tamo imamo letnjikovac, onaj veći, i ovde ima jedan manji za goste koji su na raspolaganju svima. A posebno je zanimljiv pogon na 4 točka. I pogon na 4 točka za obilazak planine. To je isto deo ponude, sve po dogovoru. Jeste, sa gostima se dogovaramo gde da idemo, koju destinaciju da viđemo, dogovaramo se oko cene. Cene su pristupačne, da je bitno da pokrijemo troškove goriva i to je to. Dogovorili smo i mi jedno nezaboravno putešestvije po lepotama Stare planine. Idemo džipom, tako je. Domaćine, kakva nam je tura? Znači danas idemo do Pećinske crkve u selu Vrsovci, crkva Svetog Petra i Pavla, koja je iz 13. veka. I idemo Rosomački lonci ili Slavinsko grlo. Te dve destinacije ćemo danas obići.
Ako budemo imali vremena, možda obiđemo i neki vodopad. Tako je, može, vidjet ćemo sve od vremena. Kako su živopisne ove kuće? Sve kuće su tako od blata. Prvi deo dole od kamena zbog snega. Navuče vlagu, vodu, a i dobar izolator, kao za podrumske prostorije. Dragane, idemo ka crkvi u Pećini. Zanimljiva je priča kako su Rsovci dobili ime. Pa jedna od teorija znači za ime je to, pošto je bilo veliki broj ovaca u selu, onda čoban, evo kao sad što ga čujemo, on je vikao a to je označavalo pravac. I onda je to nastala ta tradicija o tome da je dobije selo kao gde si, Rsovci, znači da je selo dobilo taj naziv tako. Ovde smo znači na putu ka crkvi Svetog Petra i Pavla, koja se nalazi ovde u mesto Kamik, nadomak sela, pa ćemo da je posedimo sada. Evo kako izgleda božanski sklad, kreacija prirode i čoveka. Iz kog perioda je ova crkva? Pa crkva je iz 13. veka, znači došli su monasi sa Sinaja i boravili su ovdje, zabrali su ovo mesto kao svetinju. Neko među njima je nacrtao ikonu ovde na zidu koja je jedinstvena u svetu, gde je Isus prikazan kao Isus mladenac, a u narodu poznat kao Isus ćelavi. Jer nema kosu. Nema kosu, mladalačkog lika je i takve ikone nema nigde, jedinstvena je ovde kod nas. Zbog toga je crkva toliko i posećena, a i zbog samog oblika i u mestu u kom je napravljena. Hoćemo da uđemo da se pomolimo. Ajde. Dragane, evo nas pored reke Rosomačke, nadomak našeg cilja. Ili Slavinsko grlo. Nakon 20 minuta lagane šetnje od sela Slavinja došli smo znači do Slavinsko grlo ili Rosomački lonci. Tu je reka Rosomačka koja ide iz sela Rosomač. Znači i kako za vodu nema nikakvih prepreka, reka je pokazala i sama u ovom klancu da ga isklesala i da napravila ovaj klanac veoma lepim. Da pokažemo gledalcima šta je lepota prirodnog vajarstva. Ajde malo da uživamo. Au, šta se ovde desilo? Baš je impozantno. Tako je, klanac je negdje dužine negdje oko 600-700 metara sa različitom dubinom vode. Bukvalno sam ostao bez teksta. Tako je. Priroda se ovde poirala kao i voda. A ona i dalje vaja. Jeste, ona dubi i dalje. U zimskom periodu je mnogo veća voda nego sad. Zato su i ove stene visoke. Da. Oni najhrabriji mogu da siđu dole i krenu kroz lonce. Pa dole može koji su entuzijasti malo. Aha. Jer dosta je klizava stena i tako. A i voda je mnogo hladna. I čista. A čista, sami ste videli da ima i rakova u njoj. Nije valjda. Onda može i da se pije. Može, idemo da popijemo jedno. Da se malo osvežimo. Tako je. Bože, kakva veličanstvenost. Da. No comment. No comment jeste, evo, nalazimo se sad na drugoj destinaciji, vodopad Tupavica. Pored sela Dojkinaca, znači na jedno 4,5 km. Vodopad je visok oko 15 metara i evo vidite i sami koliko je posećen. Prelep je i evo malo da uživamo u njemu. Domaćini Igići kao pioniri seoskog turizma ovog kraja i verujem inspiracija mnogima koji žele da krenu vašim stopama, siguran sam da vam je bilo potrebno dosta hrabrosti na početku. Ali nekako se kroz te odnose sa gostima sve to višestruko vrati. Recite nam kako su izgledali vaši početci u ruralnom turizmu. Pa kao i što ste sami rekli, svaki početak je težak. Kad smo to krenuli da radimo, to niko nije ni znao za nas. Ja sam lepo rekao da za Staru planinu niko nije ni znao, a kamoli tek za nas. Međutim, znači, okrenulo se to, došlo je do vreme, znači, da i za nas ljudi čuju. Mislite na koronu? Na koronu, tako je. Što to nije dobro, međutim, nama je korona i donela da bi ljudi znali za nas. A i da se sami vrate u selo, koje odakle, pa su krenuli da obnavljaju i kuće, i porodične imanja, da imamo samo jednu sobicu gde da se sakrijemo.
Ne, opet kažem, znači, mi smo krenuli to kao laici, ali opet mogu da kažem, zahvaljujući turističkoj organizaciji Pirot. On nas je malo i uputilo tome. Da nije bilo njih, ne bi bili ni mi. Suzana, vi uvek dočekujete goste sa osmehom na licu. Da li ste na početku imali neku sumnju u to kako ćete se snaći u vođenju seoskog turizma? Ne, prirodno. Kakav si, takav si i oni te vide da si ti dobar i oni su prema tebi dobri i ono ide. A ako si ti stisnut, uzgrčen, neće ništa to doprinese. Nego budi si slobodan, normalan i oni će da te prihvate ljudi. Da li ključ uspeha domaćinstva Igić leži u vašem uzajamnom poštovanju i ljubavi? Ja mogu da kažem da ona nije sa mnom, ovo ne bi zaživjelo. Treba tandem da budemo, kao i što jesmo. Ona radi jedan deo posla oko kuhinje, ja oko šanka, ja čekam goste, dovozim, odvozim, ona pere posteljinu, pegla. Peglam i ja kad budu više ljudi, ali mora se pomažemo, tako da jedini uspeh je u tome znači da sarađujemo i da potpomažemo jedan drugoga, inače sve ostalo ne pije vodu. Može li onda za gledaoce naše emisije jedan zagrljaj za kraj? Hoćete li malo veći? Bravo! Gde su djeca da nas vide? Tati i mama se nisu ljubi. Bravo! Domaćinstvo Vila Igić je mesto gde ćete se osjećati kao kod kuće s najboljim prijateljima, a lepote Stare planine doprineće vašem beskrajnom uživanju. Sve što vam je potrebno za rezervaciju smeštaja je upravo ispred vas. Stigo smo i do trpeze. Suzana, predstavite nam ove gastronomske dragulje na dasci za Guinnessovu knjigu rekorda. Ovo je naše sušeno meso, pirotski kačkavalj, moj domaći proizvod ajvar, ceđeno mleko, ovo je šopska salata, pita sa sirom i pita sa britvom. Ovo je domaći sok od nane i matišnjaka. Osvežavajuće. I Draganova domaća rakija. Izvolite, poslušajte se. Vi sušite ovo meso? Tako je, tako, mi sušimo meso. Uzet ću jedno parčence. Vidim da je od najboljih delova mesa. Tako je, tako je. I normalno, uz to ide pirotski kačkavalj. Pa Pirot je poznat po tome. Jedan komadić za zagrevanje. Da se zahuktamo. Piti sa blitvom se posebno radujem. Izvolite. Sa kukuruznim brašnom. Šta ste rekli za mleko? A to je ceđeno mleko. Ceđeno mleko. Ceđeno mleko, to se samo radi kod nas u Pirotu ovde. I to je kao pavlaka neka, ali mislim mnogo je bolje nego pavlaka. Odmah da uzmem jednu kugu. To vam je pirotski sladoled. I gusto je kao sladoled. Pa gusto, to je ceđeno mleko, puno masno jeste. Izvolite, prijatno. Sad ja to da spakujem. Da, jedno sa drugim. Kao neki kanape, taman za zalogaj. Ima ona pesma, kaže, Suzo moja Suzana. Ali brigo moja jedina. Kakva crna briga, samo sreća. Domaćice moram ovako. Hvala. Svaka vam čast. Kakav ukus. Pa ukus je fantastičan. Ali znači ide, ovo ceđeno mleko je stvarno fantazija. Ali ipak pita je pita. Jeste. Sad suhomesnato i pirotski kačkavalj. Da ga složim kao neki mali Sandvič. Ukusi Stare planine. Da vidimo šta životinje pasu. Pa evo šta pasu znači sve ono što je prirodno, sve što još nije zagađeno ovde. To je najbitnije. Sad ću ja da se uverim u to. Izvolite. Bože, dragi, koji ukusi. Kad bih ovo imao u Beogradu. Zato Beograđani dolaze kod nas. Domaćine, kako napredujemo? Evo da vidimo. Au! Uf, ali je dobilo boju. Pa šta ste ovo napravili? Pocrveno je od stida. Baš se iskvarcovalo. Da li mogu malo da čapnem? Može. Samo malo da ga obiđem. Super je. Jel dobro? Krcka, dobro je, baš je fino. Ako kažem šta mislim, ima svi gledaoci odjednom da vam dođu. Pa šta da radimo? Ma ovo je predobro. Pa dobro, staroplaninsko jagnje, to je najbitnije. Nema greške. Nema greške, da. Idemo na glavna jela, a meni je jasno zašto vam se gosti vraćaju. Zbog lepote prirode, ali i zbog lepote vaših specijaliteta, Suzana.
Paprika je gotova. Jeste, gotova je. Onda da uzmem. Da li može neka manja? Ima li manja? Sve su velike. Domaćine, odaberite mi vi. Neku malecku, samo da probam. Evo najmanje. Ma gde je ta mala? Ajde. Evo sve su velike ovo. Samo da je secnem da joj vidim zlatni presek. Baš je punjena. Bogato. Prepunjena. Prepunjena. Uz nju mora da ide kiselo mleko. Da, ovčje kiselo mleko ide sa njom. I to je poseban draž kad se jede, tako je. Ovčje kiselo mleko. Mislim da ono leči i telo i dušu. Tako je. Osvežava ceo organizam. Pa i ono je baš gusto. Ovo jeste ovčije. Da maznem jedan zalogaj. Domaćini moji, pa vi ovde živite kao bogovi. Kakva vam je ovo hrana? Domaća. Jel tako? Kako sam rekao malo pre, hrana domaća i neprskana. Ništa više ne treba. Staroplaninsko jagnje je moj omiljeni delikates. Domaćine, sigurno znate koje parče je najbolje. Tu nema šta da promašite. Nešto od rebra. Nema šta da promašite. Evo vam ovaj i čekaj, ovako ćemo. Evo. Uf. Kako ste pogodili? Pa pogodio sam ga. Jel me gleda? Najviše volim ovo sa hrskavom kožicom. Jedan zalogajčić. Kako je to lepo prošarano. Ali krcka, baš krcka dobro. Au. Ubica. Topim se zajedno s ovim mesom. Svi oni sokovi, ono što je slasno, sačuvano je u mesu. Je, pa zbog toga se i dugo vreme, znači, peče. Moram onda i jagnjetinu da probam. Morate. U ovim krajevima je gastro esencija. Pa nema, pa staroplaninsko jagnje je na prvo mjesto. Trava je puna cveta, ukusna, znači, i zbog toga je i meso drugačije. Hvala vam za ovo parče. Sad ću ćoškić, pa ću posle na tanane kad se ugase kamere. Da bude malo pristojan zbog gledalaca. Uf. Zacrvenilo se baš. Postidelo si ono. Šta je ovo? No comment. Ja se pitam čime sam zaslužio ovakvo uživanje. Čestitam. Evo vam oboma ruke. Ovo je... Moram da se uštinem da vidim da li sanjam. A dočekala je i pastrmka svoj red. Da je ne uvredim. Evo odavde. Iz sredine ću da uzmem jedno parčence da pokažem gledocima i nju. Možda. Pogledajte mekoću ovog filea. Nema, to je piletina. Ma kakva piletina. Ovo je bolje. Znači, izvorska voda je puni bazen ribnjak. I puna je kiseonika. Puno kiseonika i čista je, znači da je pastrmka fenomenalna. Pokupila je sve najbolje. Topi se u ustima. Neverovatno. Jeste. I mi je pečemo, znači, u svinjskoj masti. I onda ona ima mekoću i ukus je drugačiji malo. Gledoci, obavezno dođite kod Igića da probate ove specijalitete. Ali probate da se proba. Ovo zaslužuje zdravicu. Ajde. Živeli. Živeli, dobro, došli. Živeli. Živeli. S Bogom. S Bogom pameti. Dragi moji domaćini Igići, danas mi se desilo jedno netipično iskustvo zahvaljujući vašem gostoprimstvu savršeno uklopljenim sa izuzetnim prirodnim lepotama. Od srca vam želim da i dalje istrajavate na ovako kvalitetan način, da vaše iskustvo prenesete na svoju decu, a mi ćemo, nadam se, ponovo doći u posetu kada se zabele vrhovi Stare planine. Do tada, želim vam svako dobro. Hvala. I dobrodošli u zimskom periodu, da se vidimo opet. Vidimo se. Hvala, posjeti. Prijetno. Ćao. Ćao. Ćao.